Oh, čoveče, ja sam uzbuđen. Anđelin nastup će biti najznačajniji muzički događaj od trenutka kad su pećinski ljudi udarili kamen o kamen. Značajniji nego kad su drugi pećinski ljudi napravili frulu od kostiju? Značajniji. Jesi li doneo majice za Anđelin koncert? Ta-da! Hank, Anđelin lik, nestao je. Čudno, zar ne? Nego, Tome, znaš li da ne moraš da iskoristiš baš celu bocu izmenjivača kad pereš veš? Ja sad to znam. To ne mogu da budu majice za Anđelin koncert, jer na njima nema anđele. A kak god. Prodavat ćemo svetleće štapiće. Svetleće štapići? O, mislio sam da su slatkiši. Wow! Tom! Wow! Jen! Wow! Anđela! Ginger! Toki, prijatelji! Najpopularnija zvezda u usponu. Zdravo svima! Drago mi je što vas vidim. Počet ćemo pesmom o jednoj fantastičnoj zabavi. Znate, to mi je jedna od omiljenih. 1, 2, 3! Šta to beše juče? Pozivnici piše da je danas uče. Svini! Pevačice, mogu li da te zamolim da pevaš malo tiše? Moja beba je upravo zaspala. U redu, ali ako vam smeta buka, možda nije trebalo da dođete na moj koncert. O, znači svi mi koji imamo bebe bi trebalo da provedemo ceo dan zatvoreni u kući? Ne. Hoću da kažem, zar ne mislite da bi trebalo da na nastupu dam sve od sebe? Može, ali tiho. Ova tiha pesma jeste vesela. Spavaj, bebo, molite anđela. I svi ste zaspali. Hvala vam, volim vas Anđela. Bili ste divni, sjajni. Zabava, muzika. Tome! Hej, bilo je veoma tiho, ali svidelo mi se ono što sam uspeo da čujem. Zašto prihvatam ovakve poslove? Ne pomažu mi da se proslavim. Dobro, pitanje, Anđela. Zašto prihvataš ovakve poslove? Kriva je menadžer aplikacija koju mi je Ben napravio. Beskorisna je. Hej, Anđela, bila si sjajna danas na popodnevnom uličnom nastupu. Prošle nedelje sam pevala pred jatom ptica na brodu za prevoz smeća. Mislim da ova aplikacija nasumično bira mesta za moje nastupe. Nego, kako su se prodavale majice? Da... Majice. Imao sam manjih problema sa pranjem veša, ali uspeo sam da spasim stvar ovim crtežom, bar mislim. To nimalo ne liči na mene. Znam da ne liči, ali tako bi izgledala da si viršla. Ja nisam viršla i nemam dasku. Ja pevam! Pet fotografija nekontrolisanog divljanja pobesnele Anđele. Jeste li videli ovo? Pobesnjela? Da li vam ja izgledam pobesnjelo? Pa izgledam li? Ne. Meni ne. Ne. U stvari možda malo. Ovo nije pošteno. Prevrnula sam jedan sto i odjednom je moja karijera završena. Tvoja karijera nije završena. Oni koji cene tvoj talenat, na primjer ja, će dolaziti na tvoje nastupe u kojoj god ulici da pevaš. A ja ću biti na svakom brodu za prevoz smeća. Hvala vam, momci. Da mi je znati ko je ovo fotografisao. Šta misliš ko je? Ja sam! Još ništa niste videli! Najblesavije fotografije sam sačuvao za najpoznatije sajtove! Šta? Džinđeru, kako si mogao da mi to uradiš? Pravo pitanje je zašto sam ovo uradio za tebe! Šta je ovo? Anđela je 20. na listi najpopularnijih zvezda u usponu! Wow! Jajno! Pročitaj komentare! Wow, svi su pozitivni! Slušajte ovo! Anđela je moj idol. Svi bi trebalo da slušaju njene pesme. Ja znam što radim. I kao tvoj novi menadžer, smislio sam plan kako da postaneš najpopularnija zvezda u usponu. Ne možeš da mi budeš menadžer, ti si dete. A i Anđela već ima menadžera. Misliš na ovu stvar? Tani, nemoj da me obrišeš. Ups. Pa čestitam, Džinđeru. Upravo si postao moj stručni savjetnik. Zdravo, narode. Ja sam Brenda Blake, a ovo je lista najpopularnijih zvezda u usponu. Zvezda u usponu Anđela ponovo je prevrnula 100. Ovog puta na dobrotvornom turniru u pokeru. Ovaj nekontrolisani potez pomogao je Anđeli da se probije na 15. mesto najnovije liste najpopularnijih zvezda u usponu.
Ne shvatam zašto želiš da budeš na ovoj listi. Ona nema nikakve veze sa talentom. Važno je samo da privlačiš pažnju. Ali što budem bila bliže vrhu liste, to ću imati više obožavalaca, a onda će više ljudi saznati za moj pevački talenat. One koji prave te liste ne zanima tvoj pevački talenat. O, zanimaće ih. Kada sve podignemo na viši nivo. A šta je sljedeći nivo? Novi dečko! Dečko? Da, ono, zajedno smo, pa nismo, sastanci, poljupci u javnosti, prodajemo im ljubavnu dramu. Novi dečko nema nikakve veze sa pevanjem. Zar ne vidiš šta se dešava kad slušaš Džinđera? A novog dečka bi trebalo da glumi to. Džinđer uvijek ima briljantne ideje. Pristajem. Hvala ti što si izašao na lažni sastanak sa mnom. Nema na čemu. I ovaj, ne moramo da ga zovemo lažni sastanak. U pravu si. Pretvarat ćemo se da je ovo stvarnost. Ja volim stvarnost. Tome? Da, Anđela. Znam da se moja pevačka karijera malo neobično razvija. Koja pevačka karijera? Nisi nastupala od kad si pocepala sve one majice. Inače se nikad ne bih ovako ponašala i Ginger nije neko koga bih inače slušala, ali hej, sve ide po planu. Ako je tvoj jedini cilj da postaneš poznata, onda da, izgleda da Gingerov plan uspeva. Ali ti si talentovana i mogla bi da te proslavi i tvoja muzika. Oh, hvala tome. Nego, misliš li da možemo da odglumimo uverljiv poljubac? Oh, postoji samo jedan način da saznamo. Tome se jedu rakovi! Džinđeru, šta to radiš? Napravio sam dovoljno fotografija, pa sam požurio da vas poštedim ljubljenja. Ali fotografije srećnog para su beskorisne bez bučnog raskida. Tome, samo me prati. Ha? Izvini, Tome, možemo li da nastavimo? I akcija! Tome, mislim da je ovo kraj. Trebalo bi da raskinemo. Wow, ovo je bilo previše stvarno. Zašto? Kaže dečko. Zato što si sebičan i nezreo. Sebičan i nezreo? Ja? Odlično, sad sebični nezreli dečko krene da baca prah. Da? Stani, hej, prekini da me gađaš rakovima. A sada dolazi konobar. To sam ja. Zdravo, ja sam konobar, a bacanje hrane je strogo zabranjeno. Ti hashtag Anđela i ti hashtag Dečko, te izbačeni. Sada ću da objavim na svim društvenim mrežama kakav je ovo dramatičan raskin. Šta? I red! Sve sam snimio! Ha? Plati ovo, Tome! Pa ja... Vidimo se! O, hvala ti, Tome. Zahvaljujući ovom snimku raskida sa ružnjikavim bacačem rakova, Anđela je izbila na prvo mesto današnje liste najtraženijih zvezda u usponu. Pogledajte i poslušajte Anđelu na njenom koncertu Preboleću raskid, koji ćemo kasnije direktno prenositi. I ova zvezdica misli da ume da peva. Žao mi je, Anđela, ali ti si talentovana za prevrtanje stolova, tako da ću danas, kao i mnogi drugi, propustiti tvoj nastup. Konačno si postala slavna! Talenat ti nije potreban. Sve što radimo, radimo zbog slave. Ma, odustajem. Prenos počinje za 10 minuta. Zašto se naljutila? Pa, šta ćeš da radiš? Ne znam. Veliki broj gledalaca će pratiti ovaj prenos, ali većina njih ne želi da me čuje kako pevam. Ali tvoji pravi obožavaoci bi da te čuju. A ako ima onih koji će da gledaju prenos samo zato što si se našla na nekoj potpuno nebitnoj listi, baš te briga šta oni misle. Da li vas možda prekidam? Ne? Odlično. Imam ideju. Ne želim da je čujem. Sjajno. Dakle, većina gledalaca je tu zbog prvog mesta na listi. Tako da je veoma važno da vide ono što žele. A šta oni to žele? Pa, svakako ne žele da pevaš. Vidi, možeš da pevaš, ako hoćeš. Ali mislim da je pametnije da samo pobesniš i razlupaš sve na sceni. To je ono što publika očekuje od tebe. Zdravo! I prenos je počeo. Pa, Anđela, vreme je za odluku. Hoćeš li da budeš zvezda divljakuša ili pevačica ili jedno i drugo? Uradi ono što misliš da je najbolje. Sledi ono što ste svi čekali. Pred vama je Anđela. Jedan, dva, tri, četiri. Šta? Više nisam na listi najpopularnijih zvezda u usponu. Polako, bez panike. Vratit ćeš se na listu. Izbacit ćemo te iz autobusa ili tako ne.
nešto, ali nemoj da pevaš neko vreme. Ne, Džinđeru, od sada ću da se koncentrišem samo na muziku. Neću da čujem ni za lažne momke, ni za nekakve liste, ni za Džinđeru. Otpuštena si! Da, ja sam tebe otpustio prvi. Mene niko ne otpušta. Zdravo! I dalje ne razumem. Mislila sam da sam dobro pevala. Dobro? To je bio najbolji muzički nastup od trenutka kad su pećinski ljudi udarili kamen o kamen. Ah, hvala ti na podršci, Tome. Ti si zlatan. Pa sad kad je sve ponovo normalno, setio sam se da smo se zamalo, znaš, poljubili u restoranu. O, lažni sastanak. Kakva neprijatnost. A, da. Tome, da li Anđela tvoja devojka? Mokri Hank. Prekini, Džinđeru! Uloge tumačili Peđa Damjanović, Srđan Jovanović, Tomaš Sarić, Anja Ore, Sofija Juričan, tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Za Minimax produkcija Studio Studio.